Kao da bilo je juče, kreće da vuče stari kofer nego da bude autostoper. Jer rekli su joj da je grad ko džungla, pun ludaka i manijaka, a zlo vreba iza ugla. Dok kiša pljušti, ljudi trče u panici, ona satima stoji na autobuskoj stanici. Taksi košta, cigareta ne može da smiri je, jer ima para dovoljno za mesec dana kirije. U garsonjeri na periferiji sveta, udaljene barem 10 stanica od fakulteta, ali ne žali se, naprotiv kaže sve je u redu, sve dok ne mora nazad u onu jebenu bedu, jer tu ni Bog više ne zalazi. U njenim snovima sunce nikad ne zalazi, čuju se samo talasi i staće tek kada jedan po jedan ostvari, a jedna stvar je sigurna, neće ovde da ostari. Traže se radnici za rad u trafici, a rad joj nije stran, jer radila je već u fabrici. Plus nadniči leti za more, al to je nije odvelo dalje od Crne Gore. Ona bi do Bora Bore, sigurno postoji neki lakši i brži način, međutim na takvom putu mora da se služi svačim. Radi treću smenu, rmbači od sumraka do svitanja, uz dosta čitanja sprema se za ispitna pitanja. Prepodne su predavanja, znači nema spavanja, al to je žrtva koju podneće zarad spasavanja i bekstva iz stomaka zveri. Ne klone duhom, kako god, šta god, gde god, trbuhom za kruhom. Al tu i tamo desi se po nešto lepo, nešto što joj pomogne da izađe na kraj sa deprom. Upoznala je tog tipa, problematičan momak, al nije bitno sve dok leptiri ispunjavaju stomak. Kreneš sa puta, kreneš da lutaš, tumaraš gradom dok te ne proguta. Naivnost, neiskustvo uz to i loše društvo plus to što tata nikad joj nije ništa dopuštao. Ljubav voli, al voli nije mogla ni da zamisli da njeno srce će da osvoji diler i zavisnik. Ipak veruje da to je samo faza i da lažu kada kažu posle dopa nema nazad. Čak i probala, istina, droga joj se dopala, po tankom ledu hodala i nikad nije propala. Lopala, otvorio se ponor ispod stopala, rupetina koju je već izvesno vreme kopala. A onda dečko joj je pao, besplatnom dopu sad može da kaže ćao. Nema para, nema nade, nema jebenih solucija, osim možda ne daj Bože prostitucija. Prostitucija.